Pa u najkraćem, dali smo sve od sebe da probamo dobijemo današnju utakmicu, bili smo blizu, dosta otvoreno prvo polovreme sa šansama na obe strane, verovatno Velež u drugom polovremenu odluka da malo više čuvaju taj bod. Napravili smo po meni dobar pritisak celo drugo polovreme, i lako napadati konstantno, visoko gore stajati. Uspeli smo da iskompenzujemo to sve, napravimo nekoliko dobrih šansi, postignemo gol na kraju krajeva, međutim nije bilo očigledno danas dovoljno. Moram da kažem ponovo, koliko god se neki ljutili, da sam prezadovoljan sa napretkom ekipe iz utakmice u utakmicu protiv ekipa koje su očigledno mnogo nameštenije, stabilnije u onome što rade, i kad je u pitanju kvalitet i kad je u pitanju fizika, međutim uspevamo na neki način sve da kompenzujemo i da takve ekipe stavimo pod pritisak, tako da moram kažem da sam ponovo zadovoljan bez obzira što nismo uspeli da pobedimo. Pa ja sam malo pre na TV Areni dobio pitanje da smo u jako teškoj situaciji kad je u pitanju UEFA. Samo ću se vratiti 2 meseca unazad. Pa uporedite tu tešku situaciju i ovu tešku situaciju. Ja zaista ne mogu sad, ja nisam, kad sam dolazio, nisam obećao. Nije bilo priče u UEFA. Niko, ni vi, novinari, ni klub, niko od ljudi iz kluba, ni jedan navijač. Sad me stavljate pod pritisak da ja preuzimam nekakvu odgovornost za nešto što apsolutno nikakve priče nije bilo. Naravno da ćemo probati. I da nema tog pritiska od vas medija, i da nema tog pritiska od navijača, i da nema pritiska od kluba, vi sami, ja sam takav, i igrači, kao što ste videli danas su dali sve od sebe i publika je bila zadovoljna, zato što su videli da smo probali. I ovih 5 utakmica sve ćemo probati da dođemo do cilja. Ali dajte da budemo realni. Ja mogu, i rekao sam, preuzet ću uvek odgovornost i krivicu za sve, ali nemojte da pričamo sad o nekim stvarima koje nisu bile realne. Bile su u domenu naučne fantastike, a ja sad moram da pričam o njima. Šta da izmislim? Evo, gospodine Miloševiću, slušao sam malo pre vaš osvrt na utakmicu i slažem se da je Željezničar u drugom poluvremenu podigao i pritisak i sve. Ja bih čak rekao i ranije, nekad do 30-35 minuti Željezničar krenuo dominirati. Međutim, čini mi se da je nekako u završnici falo neke svježine, pa mi je zanimljivo da su izmjene došle relativno kasno. Da li je razlog bio što jednostavno na klupi ne vidite možda kvalitet koji bi unaprijedio igru naprijed ili jednostavno nešto drugo da možda malo pojasnite? Pogotovo izmjene recimo napadača u 88. minuti. Nisam menjao ranije zato što smo počeli drugo polovreme dobro. I to je išlo dobro. Ne menjate kad ide dobro. Napravili smo dobar pritisak, dolazili smo gore, pravili smo šanse, stizali u 16-terac. Zašto bi menjao? Ne, nije tačno da nemamo igrača sa klupe. Kako mi prošlu utakmicu su nam rešili igrači sa klupe. Nego je stvar odluke u odnosu na utakmicu i tok utakmice i dešavanja na terenu se donose odluke kad menjamo. Danas je isključivo bila odluka, ušli smo dobro u drugo polovreme, sve funkcionisalo dobro, gore smo dolazili visoko, išla je lopta, u posedu smo bili dobri, nije bilo razloga da kad već tako ide dobro da menjamo ranije. Samo još jedan malo komentar. Definitivno je svijetla tačka i odbrana koja opet nije primila pogodak. Čini se da je to segment igre koji ste možda sigurno najzadovoljniji od vašeg dolaska u klub. Da li upravo na tome ćete temeljiti do kraja sezone ili ćete pokušati malo nešto i kombinovati u napadu da možete s nekim drugim rješenjima? Jako je sve osetljivo dodavati. Ja sam rekao, ako se sećate na početku kad sam došao, neke stvari mogu da se poprave brzo. Za neke treba malo više vremena, a za neke više nivoe treba zaista bar pripremni period i pripreme da bi mogli da podignemo nivoje. Ako ovakvoj ekipi koja, podsjetit ću vas, kad sam došao 12 utakmica nije dobila, ako date malo više nego što mogu,
onda se to raspada. I toga ste bili svedoci pre nego što smo došli. Jako je teško do određenog momenta možemo brzo popravimo i to smo uradili. Sad preko toga, ja razumem očekivanja ljudi, ali jako teško jer bi mogli ponovo da dođemo u problem da se raspadamo na utakmici. I to je nešto što smo hteli da izbegnemo s obzirom da smo bili u mnogo komplikovanoj situaciji pre 2 meseca, da se ponovo raspadamo. A što se tiče odbranu igra ceo tim. Blok počinje od Krpe napred i ovih napadača i ceo tim je zaslužen. Meni je zaista fascinantno, ali ajde da se, ne volim ja ni da se hvalim, mi svi sad, ali 3 gola smo primili u 9 utakmica, sva 3 iz prekida. Praktično nismo primili gol iz igre, 9 utakmica. Posle one serije od 12 utakmica nepobeđene. To su stvarno stvari koje kapa dole momcima, oni su prošli jedan pakao koji ja ne mogu da vam objasnim do kraja. Zaista ne tražim, ja nikad nisam tražio opravdanje, ne tražim ni za njih. Ali mentalno stanje i psihološki pritisak koji su oni imali kad smo došli ovde i od toga doći do ovoga da prime 3 gola u 9 utakmica je fascinantno. To samo govori o želji, o volji, o neodustajanju u svakom delu igre. Imali smo mnogo teških perioda i na ovoj utakmici, imali smo ih još teži možda prošlu utakmicu u Prijedoru, ali su uspevali da sve to prevaziđu i da ne odustanu. I to je velika stvar s obzirom na ono stanje koje smo zatekli ovde pre 2 meseca.